podmladak. Fin. Jest, Ćara. Ovo je za kuće ili? Za kući. Za kuće. Za širenje, stvar što kažem, za napretka. Ja. Pa et. Baš zato i pitam, nekako mi je lijepa. Nije moja, umiljata. Ali je ne bi dao. Jel da? Baš lijepa umiljata. Ko ne mladovo vidio. Nešto, jel, koliko ima? Pa nema 3 mjeseca. 3 mjeseca. Treba njoj da izraste u kravu, jel da je dobro? 2 godine. 2 godine. Koliko krava? 4. 4? Ja. Pa svaka ti čast. Na ovom vaktu, tako pa. Mlad. Imao smo 10. Svaki radi šta voli, jara. Da li neko radi u firmi, neko poljoprivredu, ja sam izabrao poljoprivredu i pijecu, tu se nekako našu. A otko to da to voliš? To, pa, od roditelja, roditelji su mi radili, pijecu sam. Aha. A ja sam onaj poljoprivredu imao malo ovaca, krave, i tako to. I tako je krenuo, od mali nogu, jel, s ovim? Pa tako negdje od 8. razreda. A za radnu snagu se ne skirao? Ne skirao, nimalo. Hoćemo reći da gledate koliko djeci? 4. 4. Pa brate. Petu na putu. Na putu, mašala. Šalim se. A bit će, jel? Nikad se ne zna. Nikad ne reci nikad. Pa stani. Kad se to oženio, brate? Pa nešto si mi brzo u 30. 4 djeci, ha? 29 na punju 30. Oženio se. Za 10 godina 4 djeci. Pa svako, baš si uporan, jel? Pa mora. Fabrika radi. Fabrika radi, jel? Valjda se ovo stiću raditi, jel? Treba, a? Kako ono kaže, njiva, žena i djeci ne može biti puno. Njiva, žena i djeci? I djeci. Jel da? Yes. A šta ovo mi košulje jede, šta je? Pa zelena. Sladak sladak ostaću mi s košulje. Sladak je ovaj. 4 djeci pa, yes. Svaka čast, Boga mi, na ovom vaktu. Što, na kakvom vaktu? Nemoj. Pa kada se neće ni da ženi, kada jedno djete ili jedno. Mogu ja te pospijati, a što neće da se ženi? Pa što neće, i mene to zanima. Što neće obavezi, što neće je posla. Znači, ne možemo svi u gradu živjeti. Možemo? Je. Ne možemo. Mora neko i ovo raditi. Ne možemo svi ni u firmi raditi. Šta ćemo jesti, jel? Normalno. Eto. To je taj problem, znači, što neće da se ženi, neće obavezi. Ja sam zaradim marku, može mi danas biti. I dosta. Dosta. Gdje nađe takvu suprugu da ona u svemu ovom podržava. Kaže da je to danas najveći problem. Znači, ženu koja hoće na njivu, koja hoće u štalu, pa, koja hoće 4 djece. To je neka igra sudbine bila. Ne smakao se to. Da ti kažem iskreno, neka igra sudbine. Ja sam sa ženom svojom 10 dana samo zabavio. Yes. Ma da. I oženio je. Oženio je. A neki 10 godina hodaju, 11 su, kaže, uzmu se i razivu. 10 godina sam znao. Znači 10 dana, dana je... a 13 godina u braku. Sudbina. Sudbina, igra sudbine i to je to, znači onaj... Nema... Podudarilo se da isto razmišljate, da isto funkcioniše, isto želite. Pa, ne znam šta je bilo, kako je se podudarilo. Ona je išla u školu, ja krenuo sa njom i ona je mene zvala, rekao, nemam ja vremena hodati, ako se hoćeš udati, ako nećeš, ja da dalje. To je tako pošteno, bilo. Yes. Dobro, ali da se ne podudarate i da nemate isti cilj, ne bi mogu niti držati stoku, držati ovu, pa ako nije će ona. Pa to je. Morate jedno drugo biti osnovno. To je, znači oslonac jedno drugo mora biti. To jest. Puna njiva kupusa, šta je ovo gore? Prasa. Celer, sve, šta ste sve pustili? Krompir, pa, dva plastenika, jedan paradajza, jedan paprika. Krastavice. Krompir, ja možeš sve ovo da prodaš? Može. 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 Pretpostavljam da ne bi ovoliko siju da ne možeš prodati. Sve znači, možem prodati. Još plus kupi. Pa gdje prodaš sve to? U Travnik na pijacu, imam u Turbetu kiosk koji svaki dan radi. Veći povrć. To ste napravili ko... Pa to je saopštveno nešto. Ja, ne, ja, ne, ja držim moj kiosk, tu mama radi svaki dan. Aha. Ti samo dostavljaš robu? Samo dostavljam robu. Mi proizvedemo, dostavimo, eto. To je to. Obično se pita kad prolazim kroz ovaj dio donjeg vakufa, svaka njiva je činim se zasađena kupusom. Pa rekao je moguće da se on toliko isplati kad ga svi siju? Isplati, jer. Znači, kad sadiš svaka glavica markica. A neka hiljadu bude, glavica, hiljadu maraka. A neka bude i dvije markice, zavisi kako bude teška. Ja znaš koliko si ti posadio glavica ovdje? Nemaš pojma. Neđe možda oko 20.000. 20.000 glavica? Yes. To je 20.000 maraka, ovdje, ako bi tako računao, pa, pa nije, postala si mi na nogu. Ona nije to sve ovdje, znači.
Imaš na drugim parcijelama, pa ja. 20.000. Pa dobro, jeste ono mašinski, ja to sve... Nije mašinski ništa, ništa mašinski. Pa daj, nemoj me zazvati. Ništa, bio je ovdje onaj sadač. Čaj mi ne donesam onaj sadač da pokažem s kim sadim. Potrč. Onaj, sve ručno arane. Kopanje, sađenje, plivenje. Ako postaviš 20.000, znaš šta je 20.000 sadnica, ručno? Pa to ide brzo, arane. Vjeruj da ide brzo. Kako, to ide ono, traktor, jel? Kako ne, je, ne, nema traktora. Leđa. I samo, jel, jedno po jedno? Nema traktora, sve jedno po jedno sadiš i to je to. 20.000 sadnica samo kupusa. Pa dobro, ljudi sadi 100.000 sadnica, to... I stani, tu pretpostavljam ti i suprga. Jes. I oni su još mali, evo, šta oni mogu, ne mogu ništa. Ovo kupusa smo ja i suprga. Ja. Kad bi sabrali zadan posade, ali nismo, sadimo ujutru malo podnije na malo i onda odmorimo ili nešto onaj. I koliko si posadio luka, graha, krompira? Grah ne sadim, ja grah sadim samo buraniju. Znači, ona, ovo je buranija. Grah ne sadim, istog razloga ne jedem ga i ne sadim. Iskreno da ti kažem. Ni za pijace nikako. Buraniju, celer, prasu, kupus, krompir, luk. Papriku, paradajz i krastavac. Skoro sve kulture. I sve ima svoj plasman. Sve ima sve svoj plasman. Prodati. Sve se može prodati. Pogotovo danas kad niko ne sije. Pa, ne bi rekao da niko ne sije. Znaš, slučaj ovdje onaj pretežno svak sije ovaj. Uh-huh. Ovaj dio. Dobro, možete nama u Sarajevo tam poslati. Slao sam prošle godine. Prošle godine čovjek ima vikendcu vamo gore iz Sarajeva. I ja u toj vikendcu moje stoka gore budi. I on je od mene svu zimcu, stvarno nije svu kupus i tako to. Prošle godine. I sve dođe i Maksu iz Paradajza. Dolazi u prošle godine. Ove neka godine nijema, nešto ne znam. Slabo dolazi. Baš slabo sam. Svaka ti čast, baš sam onaj fascinira. To je to, jel? To je to. Ja, moram da kažem za gledatelje, izvinim što te prekidam, da mali ima tek 10 godina, da vozi traktor, vozi auto, pomaže, zna da mu uze čak apsolutno sve. Sve. Ti su nima što sikirati. Ništa. Pa sad sam htio da kažem, onaj, evo ćerka ima, ona nešto bježi. Otac mi je bolestan. Prošle godine je bio na postelji. Ja na pijacu radim, ovo žena, ja mati turbetu. Ostanu oni. Prošle godine je bilo 8 krava, bile ovce. Nija dvoje ostanu, sve namiri, uradi, isto sam ja kod kući. Po muzu dođem u kući, samo večeramo i spavamo. Dvoje djece, on ima 10 mala. Nije ova, ona mala. En ona dole. Mala. Jest, ona i ona je tu 13. Negdje. Koju godinu? 13. 6. I oni namire stoku, sve. Kuću, sve, apsolutno. Sve, a baš sam te mislio pitati, rekao, kako pored četvero djece stigneš da odeš i da gore obaveze pa, izvršiš, sve se da onaj... posiješ, da obiđeš stoka. Da ti kažem, sve se uskladi. Sve svoje vrijeme ima. Znači, ne možeš, ja evo nisam kostoki čitav dan. Ja. Znači, jutro s pomuz otjeru u čobancu, večeras dotiram pomuze. Pusti ih. Zatvoriš ih, hajde spava. Znači, sve svoje vrijeme ima, kad se radi, šta se radi, eto. Ono što mi je također interesantno je da ovo nije tvoja zemlja bila. Nije. Da si ti kupio zemlju, kupio yes. stoku, yes. da ulažiš, stoku sam radiš, imao. Stoku sam imao, yes. ja. Hajde objasni mi to, dakle, odakle si, otkud ovdje? Da ti kažem iskreno, mene su moji gonili u firmu da radim. Ja. Ja sam radio u Olipu samo mjesec dana i ne pustio. I rekao sam, ode ja ću uvjeti. Jednu kravu, nije, kravu sam tako, jednu kravu, aha. ali ću zaraditi. U firmu neću. I nikad u firmu nisam ošao, a imam 14,5 godina radnog staža. Sam sebi plaćaš yes. sve. Yes. Znači ti se ovo registrovo, jel, na neki način? Jesam. Plaćaš sebi radni staž. Yes. Za staži, sam svoj gazda što sam svoj gazda. I ja ne, imao sam krava tamo puno i ono, haj, Amidža Rahmeti hoće kuću pravi sinu. Rekao, ja, hajde ti ja prodam kuću, ja ću sel to dati. Kaže, on, a da kažemo je, gdje? U Bijelom Buču. Bijelo Buču u Travniku, ja, bili smo u tom selu, yes. znači ti si inače odafle. Jes. I Amidža kupi kuću i mi smo tražili, ja kažem, ja i žena dođem ovdje, mi kažem, ovo je za nas, jel, jes, i tu kupimo. I ja ti ostanim. Rekao, hoćemo li ovdje, kaže, ona hoću. I to je bio dogovor taj, kupili kuću, evo, 12,5 godina ako smo ovdje. I kaže, ne može na selu se živjeti, može. Nezgodno za djecu, može. Nezgodno za ovo, nezgodno za ono, uvijek nađemo neke izgovore, ne isplati se.
I onda ja dođem u Komar, čovjek ima 4 djece, ima 4 krave. Kapa tu i nakapa. Gdje kapa tu i nakapa. Jest. Jel? To je tako. Ustaniš kad hoćeš, odmaraš pa kad hoćeš, rasporediš sve kako hoćeš. Pa ne ustanem nikad, ne izađem iz kuće nikad prije pola 8. Znači kafu popijem, izađem, onda nastiram. A i ne zakasniš. A i ne zakasniš. A što se onda ne sije, što se ne radi, što danas pa sije, pogotovo tvoje godište, nekako... To ti ne mogu objasniti. Baš prava rijetkost naći nekoga tvojih godina ko danas drži krave, ko sije 20.000 stabljika kupusa i tako dalje. Jednostavno, to ti ne mogu objasniti, jer ne mogu se ja nijući u glavu zavući, šta on misli naći, ono i kako misli. Tri šanse sam propustio da idem preko grani, nisam htio. Preko granice. Ozbiljno. Boga. Znam da se odavde... Mladi, tri šanse, znači kući mi dolazili, zvali me. Da ideš vani. Jesi, ja sam programer CNC mašina. I... Programer CNC mašina? Jest. Ti možeš posao nađe, hoćeš. Jesi, školu završio i onaj, jednostavno kući mi dolazili, ja nisam htio. Ustanio se, može tako dobro živjeti od krave i njive? Slušaj, ne vozi me to nimalo onaj, ja imam opće reći neću Užicu. Znači, ne vozi me zatvoren prostor, ja sam naučio na otvorenom. Svoju slobodu. Svoju slobodu. Pa koliko kad toliko. Yes. Yes. Kako kažu, bolje 5 maraka tvojih. Nego 10 tuđih. Nego 10 tuđih. Yes. Boga. E tako. Djeca u školu idu? Troje. Troje. Ovo pet, četvrtu je malo? Šesti, peti i drugi razred. A četvrto je peti mjesec. U Oborce. U Oborce. Yes. Dobro, nema tu. 3,5 km. Tu je tu neće. Prevoz imaju sve tu. Imaju. Prevoz, autobus imaju radovno. Znači ne oskudjevaju ni u čemu, apsolutno. Ni u čemu, ja. Mnogi danas kažu da zbog djeci ne mogu na selu. A što? Evo dokaza da može se. Može. I plus zdravo im ovdje da rastu. Da... Djete koje nema ni karton, onaj kak se zove, zdravstveni karton, nema, znači nikad doktoru nije ošlo. Stvarno ni jedno. Znači, nemaju zdravstveni zdravo kartu. Jedu, zdravo dišu. Jest. Znači, samo što su ošle zubi izvad, to je to. Ja nikad nisam jašla zubi. Nikad. Čak ni zubić nisi zadala, svaka čast. U nas nema galami, nema svađi. Babo, mi možemo, to može. Sine, hajde to uradi, hajde. Hoću. Znači, nema. Šta je neki cilj vaš ovdje? Da ti kažem iskreno, cilj mi je da ko neku farmu osnovati. Malo proizvodnja, nemam ja far, guske, patke, kokoši, ja rane, šta ti hoću da kažem, proizvodnja domaće, mliječni proizvoda, aha, sir, mlijeko, pavlaka, kajmak i tu. I idem na tome da otvorim u Turbetu tu onaj, samo znači tu vrstu proizvodnju domaći, od kajmaka, slanog, slatkog, ovog, onog, ovako, onako i ajte. Kažu mnogi, kaže, evo šta i da radim, evo šta započnem da bi kupio kravu, kaže, krava 3-4 hiljade, odakle mi te pare. A slušaj, Rane, ne moraš ti odjednom kravu kupiti. Mm-hmm. Znači, ko radi u firmi, ima neku platu, uzeti primjer, 500-600 maraka, ne, buma. Mm-hmm. Znači, ne moraš kravu, kupiš tele, a na tele nahraniš mi 2 mjeseca, 3 dobro, zakuljiš, imaš dupli par. Znači, ne moraš ti kravu odjednom kupiti. Bito ti da imaš koma svoje zemlje, da imaš volju. Bito ti da imaš volju, a ostalo će sve doći. Jes. To je bitno. Čovjek kad je zdrav i kad ima volju, sve ide na posao. Sve može da postigne jedno po jedno, jel da? Jesno po jedno. A ne može preko noći? Mi nekako danas... Ne može preko noći. Ja rane, ne može preko noći ništa. Ništa. I koliko još jaje snit preko noći ne može. Zavaravamo se nekako, tražimo neke zaobilaznice. I luksuz neki. I ume, vidi ga. I luksuz neki. Vidi ga. Tražimo zaobilaznice i luksuz neki, ali ne može to tako. A? Je li ovo od vaše ili? Ma dobro mi danas, od mog jednog prijatelja. Ozbiljno. Moga. Ovo je za čuvanje, jel onaj kako? Vraćalica. Vraćalica, e jes lijepo, vidi ga. Pa male nešto, koliko mjeseca? Ne znam, da, Boga. Baš je lijepo. Danas mi Jaran donio, eto. Baš je lijepo. Ništa, Ado moj. Živ ti meni bio. Hvala na razgovoru, baš mi je nekako zadovoljstvo popričat s nekim ko na taj način razmišlja. Na taj način radi, djeluje svoju djecu. Čuva. Svi imamo svoje mišljenje i svoj pravac u životu. Mm-hmm. Tako i ja svoj. Svoje mišljenje i svoj pravac u životu. Eto, eto. Ne znam što ti kažem. Jel imaš pored ovoga svega mlaci taj neki svoj odušak ili tebi ovo sve?
Oba slušaj, što se tiče posla, ovo mi je sve, znači, odušek i sve. Ali da ti kažem iskreno, ona ima i za odmor vremena. Stigne se, jel? Stigne se. I sa raju malo sjesti. I sa rajom i na muziku otići, probuda leset i svašta nešto. Sve se može kad sve se može kad sveće. Hvala ti na razgovoru, da mi zdrav budeš. Svi ako Bog da. Pa vidjet ćemo se nekad, kad se ovo bere? Kad se priprema? Od prvog desetog, od prvog. Prvog desetog, od prilike. Tamo okay, neki za 20 dana, do mjesec dana. Ja. Znači u oktobru mjesec. Yes. Pa mogli bi mi nekad polovinom oktobra da navratimo malo ovdje da vidimo. Pa može, može. Vi ste tu, jel da uvijek? Samo sljedeći četvrtak nisam. Sredom, četvrtkom. Yes. Zapamtit ću. Hvala puno.